Koje mislite onda da je uloga donatora svih Bajdena? Pa znate šta, evo, profesor je lepo objasnio tu strukturu. Zapravo u njegove kampanje videli smo eto da mu prete da će ukinuti donaciju 90 miliona. Ono što ja mislim lepo objašnjeno, da zapravo su sve to glumci na pozornici koji igraju onako kako im se daju instrukcije iz tih centara moći, koji su po meni jedna apsolutno nadnacionalna struktura, totalno obezbožena i lišena bilo kakvih empatija i nekih ljudskih moralnih vrednosti. To je ono što ja mislim, sudeći po ovome što vidim da se dešava u svetu oko nas. Dakle, jeste da se to manifestuje Kinezi, Rusi, ne znam, Englezi, ovi oni sukobi na ovaj ili na onaj način. Međutim, to je jedan plan i program koji oni ostvaraju gde više nije ni novac njima toliko važan, jer mogu da ga štampaju ako dođe onda Bitcoina, tek onda mogu da proizvode tu fiktivno neko pokriće za kao novac u ovom ili onom obliku bez pokrića u zlato i tako dalje. Dakle, oni imaju beskrajnu moć, u stvari je to ono što njih vodi u njihovim željama i ciljevima, to je znači samo želja za moć, po meni. Više se tu ne radi ni o novcu, jer čovjek je jedno inteligentno biće i vrlo je prilagodljiv. Jedna od definicija inteligencije je sposobnost prilagođavanja. To su ljudi beskrajno, neizmjerno bogati. Njihova pojedinačna bogatstva su milijarde i milijarde dolara, eura ili bilo čega, koja mi ne možemo ni da zamislimo. Dakle, oni mogu sebi da priušte sve što požele na materijalnom planu. Ono što ne mogu, to je ono na duhovnom planu. A to mogu da dobiju samo tako ako vladaju jednom strukturom naroda kojemu je oduzeta sloboda mišljenja, razmišljanja, pa i govora.